Ćao svima i dobrodošli u Carpool sa Milovanom, a danas je sa mnom tu... Lea Stanković, ne znam da li znate, ali dobro, pa, sad ćete ju upoznati. Od skora sam u ovome, tek sam počela da snijem, tako da mi tamo novo dođe. Ja volim da pomažem, mislim, ovaj, ljudima, tako hvala da ću ja mnogo pomoći Lea da se probijem. U svakom slučaju, Lea, dobrodošla, šta radiš? Znači, inače sad 12 ujutro. E, 12 ujutro, 12 popodne. Znači, moj dan je počeo jutro su 6, svašta sam jutro sveć uradila, ljudi. Radim svašta, brate, šta ti radiš? Nebitan sam ja. Ovako, znači Lea, meni je prečudno da ja s ovom pričam zato što zato što ti ja kao znamo, družimo. Ja se znamo, dečko, ja ne laži sad pred kamerama da se družimo, Milovane, stvarno, što da pričaš? Šok, ono, vidim ti drugi put u životu. Znači, ti si 6 godina na YouTube-u, zanima me, za ovih 6 godina, ko je na tebe od YouTubera ostavio najgori utisak? Znači da je kreten, da je budaletina i tako to. Kapiraš? Nemam, brate, majke mi nema osobu kao najgori utisak, da sam uzmano jeo Bože. Ne možeš nekoga koga ne možeš da gledaš. Imam, brate, mnogo njih koji ne mogu da gledam. Ja. A koga gledaš od naših YouTubera? Ajde. Koga gledam od naših? Da. Gledam, zapravo sam pogledala dva tvoja vloga. Jedan sa Fruške gore, drugi je nešto... Šta je bio drugi? Drugi sećam se. Žalim se, ne, gledam, neko ponekad pogledam tako tvoje videe. Zorana mi je ono ostala i dan danas da je pogledam isto vlog i favorite ako je izbaci. A mislim da Zorana više, ljudi nešto ni ne žele sad nju ličiti, nego ljude zanima šta ona radi. Jednostavno, pa posle 100 godina zbog zanimljuću. Da, upravo to, da su prosto navika ti ono, da nju gledaš. Šta, koga još gledam na našem YouTube-u? Što kaš meni Zoranu, ne kapiram. Ja sam jako čudna što se tiče po pitanju videa koji inače gledam na YouTube-u. Gledala sam neki dan Dex Rocko video i to čini mi se da je bio možda prvi video. Ne da je prvi video, nego prvi video koji sam pogledala dečku, neće svakam u čast, mislim, on je... Da, ja njega prosto, možda čak i sramota, prosto da kažem da sam u prvi video koji sam pogledala s obzirom na uspjeh koji je čovjek postigao. Jel si više u fazonu da, da li si skromna ili voliš da ljudima lupom nabijaš na nos svoj uspjeh? Ne mogu da kažem da sam sad neka skromnica, ali nikome ne nabijam na nos. Prosto ako me neko, kako se to kaže, onako malo pecne, onda prosto volim samo da kažem. Ali evo mi koliko se družimo, mislim, u posljednje vrijeme, ti si bukvalno prva osoba od tih, da kažeš youtubera, tiktoker itd., koju u životu nisam čuo da si bila u fuznom, ej, kao ja sam Lea Stanković. E, a ne, to ne radi nikako. U životu to nisam čuo, a vidiš što se na ovu kameru, znaš šta mi je smiješno, moram sam da kažemo, prelepi smo, prelepi. Jeste da, ja i dan danas kad se upoznam s nekim prvi put, ja nemam utisak da ta osoba možda mene zna. I onda ja kad se upoznam i ta osoba kaže, ja te znam sa YouTube-a, ja kao, stvarno, kao, znaš, ono, kao, ne mogu da verujem da mi znam. Da, ja kad sam rekao da sam njeni Sarin i Violetin fan, mislim da se uplašila za svoju bezbednost. Sad sam već prevazila taj moment. Da. Ko te više podržava, mama, tata ili Sara? Pa svi me zajedno. Mogu da kažem ko najviše prosto prati to, ne mogu da kažem ko me najviše podržava. Mama. Mama, da. Mama najviše ima udela u tome, prosto da zna ko šta, kako, gde, prati sve to, da. Ali svi me podržavaju. Levo si sad stavio dižu. Čekaj, idiote! Aj sad. Ne. Čovjek BMW iza, znači kunem ti se, znači pucat će nam u glavu, evo životom i gledaj govore. Tvoja mama, jel tvoja mama kao, kao se pita ona, ti kažeš, jel se savjetuješ, konsultuješ sa njom? Za sve, apsolutno, da. U stvari da, ona se priča sa mamom, to mi se jako sviđa kod tebe. A što uvijek sam? Pričam ja sve, mama je priča, ona je upućena moj privatni, društveni, sve ja volim da delim sa... Ljubavni život. Ljubavni, naravno. Naravno da se 1000 puta sad ovo ne snađi da mi imamo savršeno, da su ljudi mi se bukvalno, ono... Ja sam malo pričao s Milom na telefonu, moja mama se dere u pozadini vrišnja, ali to je sve normalno. Ono prebije mama tebe, ti mamu. Da, pa mi kao zapreti. Da, bu. Zanima me kakav je tvoj tip muškarca, ajde. Pa, što se tiče fizičkog izgleda, znači svaki moj dečko, mislim, nima veze sa prethodnim. Nije bio ružan, naravno. Ne gledam uopšte to da su lepi ružan. Dobro, naravno da kao fizički izgleda na neki način privučaj sad, kao da se ne primimo, ali... Na prvu loptu. Ali ja sam imala stvarno i momka za koga su mi se rekli daj bre Lea, našta, a meni to stvarno nikad nije bilo, ja to ne gledam tako, niti će bilo kome veza opstati zbog toga što si sa lepim čovjekom u vezi. Mislim, realno. To je ono, realno, da on tebe voli, da bude dobar. Ne rešava ti lepota probleme. Ali kao sad baš kad bi ono, kao ko je moj, ajde da kažemo kao životni celebrity crush, hoćemo to da kažemo. Ajde. To je Robert Pattinson, mislim to svi znaju, ja...
baš problem. Sam pričala, jo ne, meni nije. Dobro, Lea super. Najveća investicija u kojoj su uložila novac? Najveća investicija u kojoj su uložila novac? Da. Ne mogu zapravo da pored nas se nalazi. Zato sam i... Kao, da, ne sam da vam kažem tačno šta je, jer prosto nije gotovo, bit će Coming gotovo sljedeće godine. Da, i nešto je zaista, ono, ogromno ozbiljno. Pitanje, da. Ozbiljno. Znaš što najviše trošiš pare? Uf. Pored garderobe, ajde, dobro sad. Trošim pare na... Pa svi troše pare na garderobu. I sad ti kažem, u posljednje vrijeme zapravo... Hvala ti. U posljednje vrijeme zapravo i ne trošim toliko na to. Trošim i ono kućne ljubimce svoje trošim. U stvari ti si jako humana osoba, ti... A nisam mislala na to, to neću da spominjem. Ne, to ja sad spominjem, iako i ližem svoje suvo usta, na ovo se ne radim. Ne možem kar, ovaj. Da. Ti se pretežno fokusiraš na životinje, najviše, da. Ali pored toga mislim normalno i na neke druge stvari. Apsolutno, apsolutno, da dodinam ovaj azilima, različitim, nisu samo da psi i mačke u pitanju, evo konkretno skoro je baš bio jedan azil, azil za konje, gde spašavaju konje. Prelepo. I prosto mislim da je to jako bitno, što se tiče, imam i stranicu, ono, Lea Stanković Shop, gde se prodaju se naše stvari, znam da razni influenceri to prodaju te stvari, mislim uzimaju taj novac za sebe i nemam ništa protiv svako to bira. Stvarno kupuju stvari ljudi? Kupuju, ali prosto, kupuju kod tih influencera i kod mene kupuju, ali prosto kako sam ja razmišljala jeste, ako sam ja već dala pare na tu neku stvar, što sam se ja kao pravim, sad ću ja kao oduzimam te pare nazad. Da ti zarađuješ, mislim, da. Prosto, ja sam u tu nekako kad sam dala pare na nešto, dala te pare, šta sad. I prosto dok sve dok mogu, sa te stranice sam htjela da kažem, idu donacije i za ljude koji pomažu životinjama, a ide za jednu isto organizaciju koja pomaže ljudima, deci, porodicama. Lea, vrati se u kadar. Izvinjam, znači, poenta je da budeš u emisiji. To su moje emisije. Inače, ja imam emisiju ovakav komplet, nije mi rekla budaletina da ga obukla. Ja sam to i vidjela, znači, mogu sam i ja da kupila, priznam da sam iskupila. Da, ali i Antoninu. Znači, pratiš TikTok? Pratiš. Aktualna si na TikToku, aktualna si. Koga ne gotiviš s TikToka? Nikoga ne gotiviš. Šalim, zapravo, koga gotivim? Da. Gotivim tebe, brate. Uki sam zgotivila, što je zapravo jako čudno s obzirom da smo nazve, znači, dva sveta sa ove planete. I koga još gotivim sa TikToka? Nikoga, brate. Pa, no, ono, kao vi ste mi, mislim, ono... Glavni. Dobro, ti si mi, ajde, ne mogu da kažem, za Uki sam videla 2-3 puta i cool mi je, super mi je, ali tebe prosto ne doživljam više kao gotivim te, ono. A nju gotivim, a ti si mi druga, eto to sam. Gotivim! A reci mi, šta najviše voliš da gledaš na TikToku? Na TikToku, što je najgore od svega, tvoje story time-ove. Znači, ja na TikToku, ja ne znaš što se neko veče, a ti znaš pritom da ja izlazim, pa ja gledam stare story time-ove dok ti nisam gledala ranije. Ja bukvalno znaš da idem do spavanja u 10 uveče, ja neko veče, znači do 1 sam vrtila tvoje story time-ove o babi, o mački, o, znači, ja sve što je bilo, ja sam to prevrtila i slušala. Znaš to? Fan. Ti si na YouTube-u, znači, posljednjih, koliko, 6 godina? 6 godina. I ti si tu s jednom devojkom kao bila jako dobra drugarica, vamo tamo. Mislim, što se smeješ, jebote, ti si tu devojku bukvalno faktički stvorila. Dobro, da, smeješ me, ja bih kao kažem, dobro. Pa dobro, neću nikog da imenom, što me briga. Zanima me, gdje je tu pukao taj odnos, šta se tu desilo? Mislim, ljudi će skapirati o čemu se radi. To je pucketalo, znaš. Pucketalo je kao. Nije to puklo u jednom danu, znaš, kao jedan dan se nešto desilo i ja rekla, ma, to je to, sad, kraj. Znaš, kada s nekim, prosto, ti odnos puca, malo pa malo i prosto na kraju pukne, razumeš? Da. Zato što ti, ja sam ona osoba koja onako trpi, znaš, ajde i ovo uradi, ajde i ono uradi. I ja uvijek kažem, šta mi smijete, ali ajde, pričati. I onda kada jednom, znači kada mi ono, dođeš do ovde i uradiš nešto, ma je kraj, znači možda budeš Sveti Petar. Tako da kažem zato da je pucketalo je prosto... ja ne volim zle ljude, ne volim zavidne ljude, ljude koji vam smeštaju, koji ne volim ljude koji, evo sada jedan savjet za sve, pogotovo tinejdžerke koje ovo budu gledale, jer ja sam isto realno, što kažu u tom periodu, bila tinejdžerka, nemojte da se družite sa ljudima koji čini da se osjećate loše. Eto, to je prosto bitno. E, jasno. Da se družite sa ljudima koji vam pričaju loše, a vam to pričaju s dobrom namjerom, znate. Imate te ljude, ja ti pričam neke ružne i loše stvari, ali s dobrom namerom. Ja ti činim dobro, ne činiš mi dobro. Znači, to nije dobra namera i nemojte to prosto da... To je bijanje u pojem i stvaranje kompleksa. Tako je. Sad ja kako kažem,
Jo, Milovane, što ti je to ružno? To je zato što ti ja volim, ali ti baš si ružan. Znaš, i to, ti, to ljudi prosto, to je manipulacija. I to ne treba da se čusti. Strašno. Ajde, idemo dalje. Ma bre, niče nije do zore gorelo. Kako su došli, tako su i srupu i otišli. Isto, tako će to ići. Sve na kraju bude kako treba ljudi, to... Realno. Ko te najviše razočarao od ljudi koji si upoznala? Naprimjer, da si imala neko divno mišljenje o nekom i da si bilo kozono, a u, brate, nije to. Pa, brate, ova osoba koju si malo pričala, ona kao logično me razočarala. Pa ne tako, Lene, glupam neka poznata osoba, lupam, eto, daću primjer, ne znam, lupam, upoznala si Zoranu, mislila si lupam da je wow, u stvari lupam nije. Ajde, evo ovako, ja, evo da kažem Zoranu, baš konkretno kada si dao primjer, eto, to manom, prosto ću iskreno ovaj reći kako, kako nekako mislim. Ja sam Zoranu mislim da je super devojka i zaista uvijek je bila, znači ništa se nikad loše nije s njom desilo, uvijek je bila fina prema meni, divna, ja sam čak njoj predložila da snimim onaj video, odmah je htjela, sve je bilo super. Ona je mene zvala u karantinu da učestvujem u nekom videu, pa posle toga smo se nazad dogovorili, ja sam je pitala da snimimo neki video kod nje. Još tada smo snimali tipa mojih top 5 ili tako nešto je bio video. Ali taj video kad smo nazad snimili, kada sam ja pogledala taj video, a to su ljudi komentarisali, naše energije se nisu spojile. Ako me razumeš što hoću da kažem. Dakle, na primjer sad kad sam snimala video sa Uki, koja čak devojka, znači ona je sve što ja nisam, i svi su pisali snimajte zajedno, toliko dobro kontrast, toliko dobro, znaš kada ljudi idu jedni uz druge. A eto, ja sam mnogo sličnija Zorani, razumeš, na primjer. A eto, prosto... Dobro, Zorani je starija, brad. Nešto je falilo, nije to samo što je starija, snimala sam ja sad sa ženama, mislim, devojkama koje imaju i 35 i više godina. To je nešto što ja nisam očekivala. A desilo se, iako to ne znači prosto da je Zorani nešto fali. No, meni je Zorana, nekako... kad sam ju upoznao, ista mi je nekako. Da, ali mislio sam da je mnogo istripovanija, uopšte devojka ono što zove. Ne. Baš je chill, nije boli ugo za sve, iskreno da vam kažem. I ja mislim da Zorana sve što radi, radi pametno i taktički, iskreno da ti kažem. Pa to ne mislim, mislim da je... Mislim da bi ona bila daleko uspešnija da nije bila lenja, ako već je to ne pričam. Mislim da bi ona... Ne znam izvao medijski stvari. Da ona imala stvari. Potencijala da još dalje dobura. Da, Zorana je stvarno mogla, da. Ali dobro, generalno ljudi pričaju bila bi uspešnija, ali brate, ona je ona jedina kod nas, da kažeš, od tih prvih, dobro, stvari ti si imala. Pa dobro, jeste. Imali svoje brendove, neka... knjige. Tako je, ali upravo to, ali Dunja Jovanić trenutno, mislim, ja ne znam, ona je kao next level. Mislim, šta, razumeš u šta hoću da ti kažem. I nekako mislim da, kako... Pa dobro, što se projekat, izvini, Zorana je mnogo ispred Dunje Jovanić. Dunja Jovanić nema ništa sa svojim imenom. Ima onu svoje pidžame, vamo tamo. Zorana je sarađivala, druža se s njima. Ne, ti meni ne razumeš, ja ne pričam... Pa ja, druže, znači Zorana ne... Ne, ja ne pričam o tome. Zorana je jako uspešna i to apsolutno nije za poređenje. Zorana je tokom godina šta je se napravila, ali mislim da prosto trenutno... Vrijeme jako brzo ide, pogotovo trendovi se jako brzo menjaju. I moraš ti dalje da radiš stvari da bi ti ostalo aktuelno, da. Prosto razumeš. Ja sam izbacila i knjigu i kolekciju za Wannabe i one sve merchove koji su bili, to ne spomenu manje više. Ali tebi dalje treba nešto da opstaneš. To su kao pesme. Nisam ja Zdravko Čolić, brate, pa ono kao super čovjek izbacio pre 30 godina, pre 40, ono, ne znam koliko godina, ja u pesmu, i čovjek je i dalje, brate, kad se pojavi Zdravko Čolić, toga nema danas. Znači, danas ti konstantno moraš da radiš novo da bi opstao. Je li imaš neke... neke baš glupe navike? Naprimjer, da grickaš nokte... Imam i glupu naviku. Češem se noktima ovako po temenu glave i sreće pa nisu oštri, ali svakako prosto ako ti stalno radiš ovo, počne da mi se koža prosto ljušti tu na tom mjestu i napravim kao mini ranice. To radim. To je jako glupo. A to od stresa radiš? Da. I šta studiraš? Samo ovako uzmem, gurnem ruku i to radim. Šta studiraš? Studiram luksuzni biznis u modi. Ja jutro sam sve pričao s mojom Marijom, drugaricom, i kaže, Lena, nešto studira. Ja kažem da, kaže, jebate, gdje ona stiže, ono, kaže, ja što ne znam ništa u životu, ja svaki dan imam fakultet, sad sam i ovdje zašla ranije izdavanje. I slušaj, dobro, prije, i kaže ona meni, šta studira? I je rekao, brate, nešto luksuzno, ne mogu se setim. A rekao, ali znam da je nešto luksuzno. Kaže, Mari, izvini, kakav je to fakultet luksuzni, majke ti. Ja rekao, pa Mari, ne mislim kao luksuz, da je wow, kao zgrada luksuzna, nego jebate luksuz nešto. Da, to je da bi se sarađivali sa tako nekim kompanijama koje imaju te kao luksuzne brendove. Ti si buduća Tamara Karadžić.
Pa ne znam šta sam ja, ne znam, nešto tražim se. Pa, mene Leo u stvari ne podnosi uopšte, ja sam to skapirao. Znači, ovo je prva emisija u kojoj ja čutim. Prosto zato što sam mamu, ne? Sram te bilo. Ne, zato što... Ja te baš volim iskreno. A? Ja te baš iskreno volim. Pa što se treba? Vidi ga što bi kopirao kao ja. Jao bre, idi u pičku materinu, usrao sam se, gledam ovaj avion koji ide ovako i gledam ovaj auto što... Znaš li kako sam se ja usrao sad? Godina se završava, izvoj mi... Pa samo ti prepalja auto. Aj, još nima da ga opremamo. Ajde, moramo brzo. Izvoj mi najbolji trenutak u ovoj godini. Najbolji trenutak u ovoj godini? A da nije mene kad si upoznala. Imala sam jako dobro trenutak ove godine, kada sam putovala, kada sam bila na jahti, mi je bilo jednom trenutku tako baš lepo jer smo tako nešto se družili, bilo mi je prelepo. Bio mi je najbolji trenutak kada sam naučila, kada sam vidjela Doli kako pliva, to mi je bio moći malo. Kad sam vidjela Doli kako pliva, to mi je bio... Joj duša, Doli je tako divna, znači, jebate, ali ja u životu nisam vidio, ma što si se odvezala ti? Ja u životu nisam video da neko kuće toliko bukvalno te miluje te pogledom. Da, ono bukvalno to što je rekao miluje te pogledom. Miluje, bukvalno, jer nju kad vidiš nekako neki mir spokoj osjetiš, a ovo vrančuga, a nisi rekla kad si mene upoznala, brate, ono. I tebe to isto, naravno. Ajde reci iskreno mišljenje pre nego što smo upoznali da izvršamo ovu emisiju mene. A rekla sam iskreno mišljenje o tebi, brate, rekla sam ti da kad sam vidjela onaj story time... A nisi rekla nisi. Okej. Milovan je izbacio jednu story time gdje je prenosio jedno svoje fizičko iskustvo. I ja sam gledala ono i nisam verovala na koji način on to priča. Sada je bio kao nešto mnogo opasno u tome i ja sam bukvalno bilo upoznala kakav je ovo... Retard. Debilčina. I da je moglo da se dislajkuje, ja bi dislajkovala. I posle toga ne znam kako sam se prihvatio. I nisam te izlazio više? Ne. Koji znaš da ti taj video nikad nije? Zato što sam jasno kliknula na to i stavila na not interested. Kako ti je lagan volan! Kako sad u rekvarc? Da, lakše malo brije. Ma ništa. Pa šta ma ništa? Ušta si udarila bre to brije? Ma dole ovo na podušu stoji. Još malo. Dosta. U svakom slučaju, to bi bilo to, meni je ovdje mnogo čudno što sedim, znaš? A što? A nisam, neutralno. Ja. Odlazimo sada, gospođica Lea da opere svoj auto koji prepada, kako imaš lepu kosu, brže. Ajde, otkrijem tajnu kako ti je lepa kosa, tako. Nikad nije farbala fosa. Farbala sam i prestala, sam se farbam pre 2 godine i zbog toga je sada opet lepa. Lea, žuri mi ja. Jao, stvarno. Odlazimo sada, vidimo se, znači, ako vam se video svidao, obavezno se subscribeujte na Hypebeast YouTube kanal, lajkujte, šerujte, komentarišite, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, sljedeće nedelje, bez Lea, ali, mislim, volimo Leo i dalje. Lea, ljubimo te puno i vidimo, ja kad persiram sebi. Je li to persiranje, ljubimo te? Jao, bre, ajde, čao!